Marka. Marko se nalazi negde u Beogradu, a sam će nam reći gde tačno i sa kim razgovara. Marko, dobro jutro. Dobar dan, izvinjavam. Dobro jutro, Kruna. Evo me u jednoj fantastičnoj galeriji sa našom, mnogima kod nas poznatom, Anom Belanović. Kolektivna izložba pod nazivom Žena. Juče smo pokušali da doskočimo ovde, ali nismo uspeli. Sa nama je Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro vama i svim gledaocima. Ana, pre nego što kažemo čime se vi bavite, a to je ovo staklo, neverovatno, za prstenje, za ukrase ženske, kažite nam kakva je ovo izložba i o čemu se radi, odakle ideja za ovu izložbu? Pa, ideja je u stvari nastala, pošto sam ja od uvek želela da se bavim umetnošću i da prikažem ovaj prestonici staklo i svu lepotu koju može da ima u interijeru, onda sam želela i da podržim druge umetnike da mogu da iskažu svoje radove, s obzirom da je mart mesec dan žena. Upravo zato je i tema žene, a žene su uvek bile kroz umetnost velika inspiracija umetnicima. Ispravka, žene su uvek tema. Slažem se, ali eto, zato je i tema u martu mesecu za prvu kolektivnu izložbu pod nazivom Žena. E sada, odlično. Ovde, evo sada vidimo ovo staklo koje ti radiš, kad smo već kod tog stakla, da kažemo nešto o tome pre izložbe. O čemu je tu reč? Koja je to vrsta stakla? To je specijalna vrsta stakla koja predstavlja jednu vrstu murano stakla koja se zove dikroik. On je poput opala, jako se lepo presijeva. Teško je da kamera može da dočarava tu, te boje, zato što se menjaju boje u zavisnosti od ugla posmatranja i količine svetlosti. I ja sam neko ko jako voli staklo interijeru, ali kad sam upoznala ovo staklo, nisam mogla da odolim i da ne počnem da pravim ovaj nakit. Ja sam čuo da to nije lako raditi sa tim staklom. Nije ni malo lako, ali meni ne predstavlja problem, zato što ja to jako volim. I ovo staklo se topi. Znači ja sečam staklo, spajam delove na visokoj temperaturi. Znači postoji peć za topljenje stakla, znači na 800 stepeni se topi staklo i onda se to staklo oblikuje. Dalje se obrađuje i tako dalje. Prave se komadi. Dakle, to je ona klasična kreativnost, proizvoljno, kako ti dođe, ti tako praviš. Tako je. Znači imam neke ideje, maštu, pustim muziku u radionici i krenem da stvaram. Odlično. I da kažemo što se tiče izložbe, evo Žena još jednom, dakle tu su razni umetnici, tu imaju i ikone, ima svašta. Ima i skulpture razne, znači različiti silovi, od grafike, ulja, raznih tehnika, fotografije, tako da slobodno dođite do 20. marta i izložba je otvorena. Odlično. Dakle, u Kralja Petra 61, kolektivna izložba kod naše Ane Bjelanović. Belanović, dobro. To je sve jedno, zato što jekavica i jekavica i jekavica i jekavica i jekavica, to je sve. I da pozdravimo Zdravka Vučinića, obavezno. Obavezno. Šta da kažem, on je napisao ovdje inspiraciju. Inspiraciju i bio u umetničkom savetu, zato što je preko 100 radova konkurisano i kroz umetnički savet oni rade u stvari selekciju tih radova, tako da je to izabrano za ovu izložbu. Za kraj, bit će još nekih izložbi ovde, mogu da se jave umetnici? Mogu da se jave za samostalne izložbe koje mogu da budu žirirane, bit će uskoro još nekih kolektivnih izložbi, književne večeri, raznih radionica, tako da jedan onako mali umetnički kutak. Ana, hvala vam mnogo na vremenu odvojenom za televiziju Happy i za naše žene, to vam posebno zahvaljujem. I za kraj, evo, možemo neki lep kadar za ove dame, na primjer, evo ovih prstenja, može i to da posluži kao, recimo, neki da se premostimo za neko prošenje. Ne da se premostimo, nego, Boga mi, za ceo život. Tako je. Hvala, Marko, evo, pozdrav i za tvoju sagovornicu, Anu.